Ispred nas se nalaze tri kruga. Crveni, žuti i zeleni. Šta bi to moglo da bude? O, da, to je semafor. Pred nas je bijeli krug sa crnim šarama. Znam, to je lopta. Šta li bi ova dva crvena kruga mogla da budu? Da razmislim. Da to nisu možda jabuke. Šta bi to moglo da bude? Ipak ne. To su dva dugmeta. Pred nama su dva kruga. Da li se oni možda okreću? Šta bi to moglo da bude? Pa da, oni se okreću. To su točkovi od automobila.